Danas u Staropazovački dom zdravlja stigle prve doze vakcine protiv COVID-19. Prve vakcine namenjene su štićenicima doma za stara lica u Novim Banovcima, dok će među prvima imunizacijom biti obuhvaćeni i zdravstveni radnici u COVID ambulantama. U pitanju je Pfizer vakcina koja se prima u dve doze, druga 21. dan nakon prve. Istraživali smo da li će se naši sugrađani vakcinisati. Hoću. Da li vam je sve jedno ili ćete birati vakcinu? Sve jedno. To je sve na isti kalup pravljeno. Verovatno ne. Zašto? Pa nemam poverenja. Jesam, prijavila sam se juče. Da li ste birali vakcinu ili vam je sve jedno? Ja sam rekla ili zapadna ili ruska, pa sad koju dobijem. Na portalu e-uprava otvoren je poseban formular za iskazivanje interesovanja za vakcinisanje protiv COVID-19. Građani Srbije koji žele da se vakcinišu mogu putem tog formulara da odaberu koju vakcinu žele da prime, ali i da navedu da li imaju neko od hroničnih oboljenja. Formular može da se popuni i na računaru i na mobilnom telefonu. Za popunjavanje formulara nije potrebno imati otvoren nalog na portalu e-uprava.